Srpska napredna stranka nastavit će sa posetama u regionu. Naša politika je mir i stabilnost i razvijanje najboljih mogućih ekonomskih odnosa u regionu. Posle posete Sloveniji, gde smo razgovarali sa onima za koje mislimo da će uskoro predstavljati vlast u toj zemlji, obaveštavam vas da smo prethodno razgovarali sa aktuelnim ministrom spoljnih poslova te iste zemlje. Posle razgovora u Rumuniji očekujemo u narednom periodu razgovore i u Crnoj Gori, i u Makedoniji, i u još nekim zemljama u okruženju, i mislim da ćemo pre svega Tomislav Nikolić kao predsjednik stranke pokazati šta su to planovi, šta su to ideje i šta je to program Srpske napredne stranke, kako i na koji način mislimo da poboljšavamo odnose u regionu, kako da sa našim komšijama i prijateljima gradimo što je moguće bolje odnose, ali i kako da učinimo da Srbija može da izveze što je moguće više svoje robe na njihova tržišta, da smanjimo deficit koji postoji i uvećamo suficit tamo gde on postoji. On do duše postoji na nivou samo jedne zemlje, odnosno dve zemlje, ako ćete baš da budem potpuno precizan, reč je Makedoniji, iako je tu suficit naš sve manji. Dakle, ta naša politika, uvereni smo da će uroditi plodom, pokazati da želimo iskrene odnose sa svima. Mi se ne predstavljamo kao lideri u regionu, ne predstavljamo se jer ne znam u čemu bismo bili osim po centralnom položaju i broju stanovnika, jer vidjet ćete da i po platama i po investicijama i po svemu drugom smo daleko od lidera u regionu, ali naša želja da stvorimo uslove da u narednih 10 godina svakako budemo lider u regionu. Želim da vam ukažem na činjenicu da u regionu Srbija ima najnižu prosečnu platu i za to je direktno odgovorna vlada Srbije, odnosno Demokratska stranka, Socijalistička partija Srbije i G17+. Slovenija ima 986 evra, Hrvatska 720, Crna Gora 475 evra po glavi stanovnika, Bosna i Hercegovina 409, Srbija 383. Mislim da to više nego dovoljno govori o tome ko danas upravlja Srbijom i kakvi su njihovi rezultati. A koja je to poruka bila loša? Poruka mira? Poruka dijaloga? Poruka da bi bilo potrebno da svi građani Srbije izađu na popis? Ili neko želi da se ni sa kim ne razgovara, da se samo podstiču strast i mržnja? Ili neko želi da u ovoj zemlji nikada ne bude mira i da se problemi ne rešavaju? Mi nećemo da se izvinjavamo nikome u Srbiji zbog toga što Tomislav Nikolić preuzima ponekad na sebe ulogu kako je morao da ima Boris Tadić. To je bio posao predsjednika Republike da razgovara, da smiruje tenzije i da rešava probleme. Nažalost, u ovoj zemlji je šef opozicije očigledno dužan da smiruje strasti, da smanjuje probleme, da razgovara i da razmišlja o budućnosti ove zemlje. Pa mi smo na tu činjenicu ponosni. Što manje problema, to bolje za nas. Što manje sukoba, to bolje za nas. Što više dijaloga, to bolje za nas. Pa kome to smeta? Ko je nesrećan zbog toga? Izgleda oni koji su molili muftiju za glasove kada ih je spašavao, pa mi o glasovima nismo ni pričali i u tome se razlikujemo. Mi smo pričali o našoj Srbiji, o budućnosti Srbije. A neki razmišljaju samo o glasovima, zato toliko kukumavče. Sad kad pogledate ovu računicu, iako znate da sa radikalima niko ne može da formira ništa, pošto su oni samo isključujući faktor, onda možete da vidite, pa ne, oni će u gradovima gledati da podrže Demokratsku stranku, to mogu da vam napravim računicu za Beograd, recimo. Ali kad ovo pogledate, vidjet ćete da je DS-u potrebna podrška apsolutno svih, sa sve SRS-om i sa manjinama da bi mogli da nas pobede. A vidjet ćete lako ovde, plus DSS, plus manjine imate već vladu. Da li je to realno ili ne, to je druga stvar. Govorim o kombinaciji da li je realno, ali vam govorim prosto brojčano. E sad, da li će tu biti nekih drugih kombinacija, da li će neka grupacija da napusti određenu grupu ili ne, o tome je prerano govoriti i ne bih time špekulisao. Ako vas interesuje Beograd, koji je veoma interesantan, tu je dramatična prednost SNS-a i DS-a.
Dakle, tu SNS i DS imaju mnogo više nego što imaju na republičkom nivou. Te tu, recimo, vidjet ćete da na republičkom nivou naše stranke imaju negde oko 65%, a nećete verovati da na beogradskom nivou imamo gotovo 80%. Gotovo da niko drugi u Beogradu ne postoji izuzev SNS i DS i velike snage lidera obe stranke u samom Beogradu. Ali je interesantno da je DS svojom popularnošću zbrisao LDP sa gradskog nivoa, koji bi na republičkom nivou u gradu recimo imao 7%, ali na gradskom nivou bi imao 4%. Pa su sebi napravili problem, nemaju s kim da prave koaliciju. Nisam tako rekao, jedino što mogu da vam kažem to je da poštujem političku snagu Partije Ujedinjenih penzionera Srbije, tačka. A ta stranka je ipak na gradskom nivou sklopila na prošlim izborima, da vas podsjetim, sa Demokratskom strankom. Iako je bila varijanta da će podržati vas. Verujte mi, mnogo su me manje lagali od nekih drugih. Oni su rekli da će uraditi ono što njihovi veći partneri urade. Ako me to pitate. Čak i lično, iako nemam pravo da unosim bilo kakvu vrstu ličnih emocija u to.